Dakle, bez filtera. A kada se oglašavam bez filtera na ovom profilu, znate da je nešto čupavo ili da ste zajebali stvar. Ovoga puta to nije slučaj. U pitanju je lep povod zbog čega vam se obraćam. Možda mi se vidi, ali mrtav sam umoran zbog obaveza na poslu, malo sam i bolešljiv zbog obaveza kod kuće. Slavimo i ovaj Božić, slavimo i naš Božić, ide nova godina i tako dalje, da vas ne davim svojim glupostima, da ne mračimo. Dakle, u ruci imam tri kalendar postera ove veličine, dakle veliki kalendari koje ću pokloniti vama. Nema uslova, ne volim da postavljam uslove, nego neka to bude igrica koja će i meni dosta da pomogne, a shvatit ćete i zbog čega. Ono što treba da uradite je da u svom storiju podelite bilo koji od klipova Mitića iz zagužanja i napišete samo jednu reč, naravno da me tagujete, odnosno da označite Mitića iz zagužanja i da napišete samo jednu reč, dozvoljena je jedna reč koja će opisati porodicu Mitić iz zagužanja. Kako ćemo izabrati dobitnike, to ni sam nemam pojma, verovatno će Mica, odnosno moja ćerka Dibora, to izabrati, vi ćete videti kako ćemo to odraditi. Dobro poznati citat. Dragičin, drugi kalendar izgleda ovako. I treći, poslednji kalendar izgleda ovako. I ono što mi je malo čas palo na pamet, na sva tri ova kalendara od pozadi će Dragica da napiše jednu svoju misao i da se potpiše. Dakle, podelite bilo koji od klipova Mitića iz zagužanja u svoj story, označite Mitića iz zagužanja i dozvoljeno je da napišete samo jednu reč kojom biste opisali ove ljude iz ovog sela. Hvala vam na učestvovanju i vidjet ćemo ko će dobiti ove kalendarčiće.